totalno sam se povukao i uopšte ne obraćam pažnju na osobe koje mi smetaju, jer se pravim da nisu tu. Međutim, te osobe i dalje me konstantno vređaju, u stvari jedna osoba je u pitanju. Uhvatio sam sebe da sam u jednom momentu izgubio kontrolu i brzo sam pobegao u krevet i legao da nešto ne napravim, što će naštetiti i meni i firmi ispred koje sam ovdje došao i vama i bilo kome. Ne znam, nekako ne mogu da se kontrolišem uopšte, ne znam šta je sa mnom. Milane, biti mudar nije lako. Pa vidim, sada vidim. A to se sastoji i samo kontrole. Pa znam. Do sada sam mislio da imam, jer dok sam se bavio ugostiteljstvom ranijih godina, imao sam baš nezgodne, na primjer, goste koji su me satima maltretirali na neki način psihički, ali sam imao kontrolu, nikada nisam pucao. Ovo je prvi put u životu da ja nemam kontrolu i kažem sebi, nemoj Milane, blamiraš se, i onda posle to zaboravim i kažem ono što je sramota. Sramota me samog sebe povremeno. Plašim se nekih svojih postupaka i sebi sam utuvio u glavu da mi više ovdje nije mjesto i ne znam kako, ne mogu to da izbacim iz glave. Milane, svakome u nekom trenutku bude teško, ali sve su to prolazne stvari. I ti to znaš. Pa znam, ali bit ću iskren prema tebi, Drvence. Kako ko uđe novi, tako kaže da me svi napolju mrze. I onda to meni... nekako, ne znam kako to da objasnim. Meni ne treba da vole svi, naravno, ne može da svako te voli, ali nisam baš imao plan da se predstavim tako kao nešto što ja nisam. Nisam negativac uopšte u životu. Baš sam pozitivan lik, baš sam bio do sada, ne znam. I onda ovdje osjećam da ja to više nisam i ne znam što se dešava. Milane, reci mi nešto o ostalim. Pa, trenutno vlada neka harmonija, neki mir, zato što ima hrane. S danima smo oskudevali što se tiče hrane. Miki na sve načine pokušava da uspostavi, ne znam, neki red i disciplinu što se tiče... Šta misliš, da li mu to ide dobro? Pa ide mu super, ja ga podržavam maksimalno. Zbližili smo se, mada je Miki neko koga ja obožavam od početka, ne znam.